Čujemo se. Vidimo se. Samo mi se nema što sam da nešto popije bravo. Žurim. Ima se sećam. Ne, šte. Što imaš što cijelo ovako? Ček, rekao si da ćeš u Zagreb doći na faks, tako. To je sad, ti ću jesti. A? Ti ću jesti. Ajde, znači da sada ćeš i biti. Nadam se da ću upasti. A, nadam se i ja. Ja se bavim Yu-Gi-Oh. Ajde, drži. Iščujemo se. Tako. Može, može, ajde, bok. Ti sam snimaš, o? Nisi si mogao to bliže staviti, nije baš to ovak, mora bi dalo pa. Gle, ja ne mogu drugačije narihtat da ih obojcu vidim. Mogu ovako malo približiti, ali ne vidim ih kompletno. Dobro, pa a da probaš, ne znam, stavit gore na stol neki kurac tipa stolica, pa da ovak... Došlo je 10 minuta, ko mi još nema para, nek digne ruku. Pa sad smo već pitala, pa smo opet... Ko mi nema para? Došlo je... Ja imam para. Ne, to je bio potica stalka, ali potica ne smo memori. I bilo ono, sve su bilo potica stalka. Ali, ne bi se nekome. Moram intervjuirati igrača, ovo šan je bio. Ovak baš niš se ne kuži kaj je na filmu šta? A ono, kaj da ja radim? Gledajte, Dilju, hoćete malo približiti playmate tu sredinu? Rak su fakat... Ti si veoma glup! Daj bez komentara. Dajte samo... Približite malo metove sredine pa napravimo neki skemijat. Malo ste mi se nezgodno sjeli. O, sad se vidi malo bolje, ono što da radim. Neki on uvjeti još ovaj. Skroz do ovak, kak je ovaj stavljeno. Pusta. Sad ovak, pusta. Gure ga ono, dobro, mogu si ga malo prema sam više. A gle, vidi. Ne moraš postojen, samo ovo malo prema. A dobro, vidi se njegov cijeli film, kaj ne vidiš mu se ekstra tekstom. Da se bar do nekada vidi. A dobro, pusta. Kaj će to? Da se bar vidi šta je na filmu do nekada. Gle, ovo uopće ne koristi. Ovo uopće ne koristi, kaj će biti. Gle, reći se zvuka, samo to pisati. Gle, si našao me za feature.
zajedno sam Mad za feature zbog njega. A to sam jedina osoba u Hrvatskoj koja ima muda igrati Dragune, to je jedna osoba koja u Hrvatskoj koja igra Dragune i zapravo na većem turniru. Nije stvar kvanta muda ima Dragune, ja mogu nešto hoće, ali kada dođe na turnir ja želim biti kompetitivan na tom turniru i biram neko koji je dobar. Stara dogma općenito svih igara je jebeš originalnost, bitna je. Ništa ne kupiš. Normal sam, 10-5. Znači nisi najposlednji? Ha? Nisi najposlednji? To je moj Facebook. Zašto je moj Facebook? Pa ti tako nosi da mogu biti specijalni pozorni. Ne znam ti ja na forum baš puno, samo ne povrat. I nam ja tebe nikad si nešto ne znam. Za nešto će. Što si tako deo? Što mi ješ? Samo te priče. Keep up the good work. Ne, ne puši kameri, ne vidite. Ha? Ne vidite kamera, ne ispatite u kameru, ne ispatite se u kameru kuda. Ma ne. Da vidim kada će tako prosim. Vidi ovo, znaš kaj radi? Ha, ha. Top 10. That's face. Face is very interesting. What is it? 4,900. Sve, papir. I si vidio, ja ne mogu vjerati.